Kako je bilo? Nigde nije. 30 minuta. Pa da, ja to nisam ni zagledao. Evo, sad ćemo pogledati snimak. Ja sam na to bio zaboravio, tako da snimio, to je... Thank you.
kako je bilo? Nigde nije. 30 minuta. Pa da, eto, nisam njih zagledao. Evo, sad ćemo pogledati snimak. Ja sam na to bio zaboravio, tako da je snimljeno, to je...